Jordan Kostadinov u svojoj knjizi Dodir duha daje odgovor na pitanje šta je prostor, vreme, gravitacija kroz svoju teoriju o duhu. U knjizi Regenesis opisuje sinergičan univerzalan proces regeneracije koji predstavlja osnov za program iseljenja. Knjiga Integralno kretanje će vam objasniti zašto optimalna pokretljivost omogućava i održava život. Poručite Regenesis izdanja 011 407 1255 i 061 1766 029. Želite da budete zdravi, pokretljivi mladi. Sve što treba da uradite je da posetite centar za samoiseljenje Regenesis. Nisam verovao da će mi toliko biti lepo. Međutim, posle 10 minuta masaža ja sam shvatio da sam našao čoveka, ne pričam ovo radi reklame, našao sam stvarno čoveka koji će mi pomoći da produžim život. Ako imate veru, volju i želju za životom, onda nema bolesti koja će vas lomiti. Stvarno me oporavio da ja više, sad mislim da imam 60 godina, ne 79. Centar za samoiseljenje Regenesis 011 233 9554. Ali ovi vitamini i njegova masaža, stvarno, ne da ga reklamiram, jer ja da nije istina, ne bi to pričao. Stvarno mi je mnogo pomoje i ja bi mu se zahvalio i preko televizije. Jordane, hvala ti veliko. Dobar dan. Počinjemo sa još jednom emisijom Regenesis, emisija o integrativnoj medicini. Ja sam Jordan Kostadinov, autor programa isceljenja Regenesis i osnivač i rukovodilac Centra za samoisceljenje Regenesis. Centar za samoisceljenje Regenesis je sada postoji na dve lokacije u Beogradu i to na Novom Beogradu, blok 19A i pored manastira Rakovica. Danas bi trebalo da produžimo, da pričamo o bolu. Još na početku da istaknemo da se emisija emituje uživo. Evo sada se pojavio broj za uključenje, tako da možete direktno da se uključite i da postavite pitanje. Gore su brojevi u našoj ordinaciji gde možete da se javite i da zakažete besplatan pregled. Znači, danas ćemo da produžiti da pričamo o bolu. O bolu smo pričali prošli put, pričali smo o fiziologiji bola. Sada bi trebalo da produžimo, da shvatimo kako se to manifestuje i šta se dešava i razume se na koji način treba da se bol tretira. Ja molim režiju da pusti slajdove E7, slajdove o bolu, dok budemo pričali. Znači, bol je vrlo interesantna stvar. Evo tu imamo neku numeričku skalu za procenu bola. Međutim, znate, bol je toliko nešto subjektivno što prosto ono što će za nekoga biti recimo 3, za drugoga može biti 10, ono što za nekoga može biti 8, za drugoga može biti 2. Tako da mislim, to je vrlo, vrlo relativno. Šta je bitno? Smatra se da bol treba da se poštuje, odnosno treba da se poštuje taj subjektivni osjećaj bola. Znači, pacijenti osjećaju intenzitet bola. Zato se kaže
da je ta skala je nešto subjektivno, nije objektivno, ali mi svakako treba to da poštujemo kad nam pacijent kaže, da pažljivo pratimo šta on kaže. Jer bol je ono što on osjeća. Znači, bol nije nešto što bi moglo da se kaže da je objektivno. Bol jeste simptom. Ponekad se smatra i kao sindrom, recimo kad se priča o takozvanim algijama, znači evo neuralgija, išijalgija najpoznatija, onda mialgija i tako dalje. Znači, nekad se tako postavlja kao dijagnoza, međutim, to je samo opis određenog stanja. Bol je toliko subjektivna, rekli smo da prosto, evo kad pričamo o tom pragu bola, to je nešto što ne može da se objektivizuje ni na kakav način. Međutim, rekli smo to treba i tekako da se poštuje, jer bol prosto ono što pacijent osjeća, ono kako mi kažemo samoisceljenik, to što osjeća, to bi trebalo za nas da je bitno. Međutim, kako treba da postupamo u slučaju bola? Znači, u slučaju bola, iako je to subjektivno, znači može da kaže čovjek da ga mnogo boli, nekad je izrazito i prilikom prvog dodira. Kad krenemo da tretiramo bol, ja molim režiju da produži sa ovim ilustracijama, neka to produži tako da se daje kontinuirano dok ja pričam. Znači, kad krenemo da ga tretiramo, mi svakako obraćamo pažnju i poštujemo taj njegov osjećaj, jer bol se formira u mozgu. I sad, ukoliko ne postoji nervna komunikacija, mi nećemo uopšte da osjećamo bol. Međutim, nije bol posledica samo nervne komunikacije. Znači, kako da kažemo, i bez postojanja nervne komunikacije, recimo, takozvani nociceptori prenose bol od periferije prema centru, prema kori velikog mozga u ovom slučaju, i mi osjećamo tu reakciju. Mislim, osjećamo bol praktično i mozak na taj način reaguje. Kad se taj senzorni osjećaj kad stigne do kore velikog mozga, pa onda putem motorike i putem uopšte fiziologije mozak na adekvatan način reaguje. Znači, ne samo što mi recimo preduzmemo određene mere da se otklonimo od situacije koja izaziva bol, a bol se dešava skoro uvek, ukoliko imamo gledalce, izvolite. Ja se javljam i ja sam Srbin, ali sam uzeo srbijansko državljanstvo iz Sarajeva. Ja, i imam probleme sa kičmom i sa levom nogom. Leva mi je noga tanja i kraća. Tanja i vole me kukovi, zglobovi, sve, kompletno. A ja dobro, recite, od kada vam je noga kraća? Ajde to što je tanja. Pa ima jedna, evo dve pune godine, tri. Mislim, nije bilo to tako. Nije bilo, ali kad sam igrao fudbal, onda kako bi bilo, je. Jeste povredili nešto, je li bila neka povreda, nesreća? Pa nije, unazad, evo, 4 godine počelo mi to nekako, prvo sa koljenom, pa onda, kako ono kaže... Vidite, to što je ona tanja, to je atrofija mišića i to može da bude svojevrsna patologija koja je kao posledica neke neuropatije ili nekog neurodegenerativnog... I šta mi vi možete reći? Procesa. A to što je kraća je interesantna stvar. Mislim, teško da se noga skrati. Jeste, Boga mi, to i vidljivo se vidi, kako ono kaže. Trebalo bi da se skrate kosti. Može da se desi da je kuk izmešten. Često puta se dešava da se kuk dislocira, znači jedan kuk se spušti, drugi se malo podigne i onda izgleda da je noga kraća, a u stvari kosti su isti. Ja sad tek vidim, tako ono kaže, na špigli, kako mi je noga kraća. Treba da dođete kod nas, mi ćemo to da premerimo i da vidimo da li su kosti kraće i zbog toga je noga kraća, nema zbog čega drugog da bude. A što se tiče mišića... Dobro, ja imam ovaj vaš broj zapisan. Jeste ovaj broj gore, znači javite se. Evo, posle emisije javite se i zakazat ćete besplatan pregled, ponećete dokumentaciju, pa ćemo da se konsultujemo i da vidimo. Znači, kada ne koristimo pojedine delove tela, evo, u ovom slučaju, recimo, zbog određene patologije ili desi se zbog nečega da čovek jednostavno ne može da pokreće nogu i treba da leži zbog povrede, zbog nekog postoperativnog stanja i tako dalje. U tom slučaju se dešava takozvana atrofija, znači mišićna masa se topi. I to je sasvim normalna stvar ako je posledica toga što ne upotrebljavamo mišiće. Međutim,
Atrofija može da se desi kao patološki proces, recimo kao miopatija, to je patološki proces na samim mišićima, znači mišićno tkivo na određeni način, kako da kažemo, odumire, a može da se desi kao neka neurološka situacija, odnosno kao posledica neke neuropatske situacije, može da bude kompresivna neuropatija, a može da bude i neko teže stanje, uključujući i ove autoimuna obolenja ili neurodegenerativne obolenja, tako da mislim, malo je kompleksnije. Trebalo bi da dođete da vidimo o čemu se radi, pa ćemo i na osnovu i vaše dokumentacije, eventualno i snimaka, da vidimo. Znači, ako je noga kraća, i to malo, 2-3 cm, verovatno je tu nešto problem sa zglobovima, a može da postoji i spazam mišića. Znači, tetive da su, evo, ono što se kaže, skraćene, mada nisu skraćene, nego one su fibrozirale na određeni način. Postojali su krute i prosto mišići, odnosno ligamenti, nemaju tu elastičnost i onda se dešava to da se taj ekstremitet, znači, skrati. Jel osjećate vi bol? Isključuju se verovatno gledala. Znači, evo vidite, u ovakvom slučaju može da se desi da on uopšte ne osjeća bol. Znači, da ne osjeća nikakvu senzaciju bola, a patološki procesi se dešavaju. Zato, evo, ovo će nas navesti. Ja molim režiju, neka pusti još jednom to E7. Ili bi bilo preporučljivo da se pusti, recimo, ono, da pustimo kako bol nastane. Fiziologija. Znači, evo recimo da pustimo B15, ako nije problem. Znači, evo ovo je jedan od tih slučajeva kada možemo da kažemo šta i kakvo je delovanje u stvari bola. Vidite, bol se dešava kao posljedica nekog patološkog procesa, odnosno kao oštećenja nekog tkiva ili nekog procesa koji se dešava u organizmu. Međutim, bol je vrlo subjektivna stvar. Evo samo da spomenemo da bol može da se desi kao fantomski, takozvani fantomski bol je kada se bol javlja, recimo, na nepostojećem delu tela. Recimo, kad se amputira deo noge, deo ruke ili cela ruka i noga, pacijent još uvek osjeća bol. Zašto je to tako? Zato što evo na mozgu, u kori velikog mozga, postoje određene zone gde određene zone koje pokrivaju, to je takozvan homunculus senzorni i motorni, tako da motor, odnosno mozak, prima informacije još uvek, mada ne prima informacije putem ovih, evo, nervnih puteva koji su ovde prikazani, nego prima informacije, evo tu vidite taj takozvani homunculus, to je čovečuljak senzorni i motorni, znači evo ovako motor, ovako naš mozak vidi naše telo. Znači, vidite, pojedini delovi tela su izraženi, pojedini delovi tela su manje izražene, to je zato što postoje zone u mozgu koji su zastupljenije, mislim, ima više tih neurona, ćelija koje obrađuju pojedine delove tela, recimo ruku, usne, stopala, uši i tako dalje. A drugi delovi tela nisu toliko zastupljeni, recimo, kao na tim takozvanim mapama mozga. Izvolite, ukoliko imamo gledaoca. Izvolite, gledaoci imaju prednost uvek. Izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ja sam isključio televizor, sad ne znam, ne čujem vas baš najbolje, ali zvao sam tamo da me uključe direktno. Ja sam Zoran Popović iz Zvezdnice. Imam problema, ja imam suženje kičmenog kanala. Dobro. Na kom segmentu? Mogu da hodam 200 metara i moram da sednem i da... Na kom segmentu imate suženje? Molim? Na kom segmentu? Na lumbalnoj kičmi L4, L5, L5, L7? Jeste, jeste. Ne znam sad tačno to... L onaj. Pa dobro, ukoliko ne možete da hodate, verovatno je to na lumbalnoj kičmi i to na donjim segmentima, znači L4, L5, L5, L1. Znači, pokušajte da slušate preko telefona. Evo, preko telefona. Zovem sa mobilom, tako da sam možda pogrešio što. Aha, u redu, u redu. Znači, verovatno je problem sa, ako je sužen kičmeni kanal, to znači da nije, da se desila verovatno diskus hernija. Znači, da bi on bio sužen,
trebalo bi pre toga da se desila diskus hernija. Što znači da je taj diskus iscureo negde i zbog toga je kičmeni kanal sužen. E sad, to što je iscurelo, to pritiska na okolna tkiva, a odatle polaze nervi. Evo, možemo u ovom slučaju da pogledamo lumbosakralni pleksus, znači B9, da bi malo to ilustrovali. Odatle izlaze takozvani spinalni nervi, oni grade u ovom slučaju taj lumbosakralni pleksus i iz lumbosakralnog pleksusa se formiraju nervi. Uglavnom, na zadnjoj loži se formira nervus ischiadicus, koji je najveći nerv na telu i on stvar velike probleme. Doktore, malo glasnije, ne čujem. Ovo je, evo, ovo su sa prednje strane nervi koji izlaze iz tog pleksusa. Znači, sve što se dešava na lumbalnoj kičmi, to se odražava na naše noge uglavnom. Evo, ovo je ischiadicus. Znači, zavisi koji segment je povređen i ako je, znači, rekli smo, ako je stešnjen kičmeni kanal, odnosno ne kičmeni kanal, nego na segmentima kičme, znači ako ne postoji diskus, postoji takozvana stenoza samog međuprsljenskog prostora, onda je diskus. Ukoliko je stenoza na samom kičmenom kanalu, onda je situacija mnogo ozbiljnija. Onda znači da negde, da je kičmeni kanal stešnjen zbog nečega. Ako je kičmeni kanal stešnjen zbog nečega, onda tu prolaze nervi. U ovom slučaju je takozvana cauda equina. Znači, kičma, odnosno kičmena moždina završava negde na segmentu L1, L2, a odatle polaze nervi koji pokrivaju ove sve ostale segmente ispod. Znači, od L2 pa do L5, pa i onda i ovaj i sakralna kičma izlaze 5 segmenata i iz ove repne kičme izlazi jedan segment. Znači, ako je stenoza na samom kičmenom kanalu, onda je situacija ozbiljna. Treba da se vidi zbog čega je ta stenoza. Da li je neka deformacija na koštanom sistemu, da li je pršljen izmešten, pa je takozvana da se pomestio pršljen naprijed ili nazad, anterolisteza i retrolisteza. Evo, ovo je takozvani konjski rep. Vidite, i kad se stesni kičmeni kanal, onda se stvaraju problemi. Ukoliko je stešnjena sama kičma, odnosno diskus, praktično koji treba da postoji na kičmenoj, na ovoj ili na lumbalnoj kičmi, ti diskusi su vrlo široki i masivni. Tu imamo najmasivnije pršljenove i najmasivnije diskuse i u obimu i u širini. Međutim, desi se da ono iscuri. Ukoliko je iscurio, a ne vidi se diskus hernija, to znači da, mislim, negde postoji ta diskus hernija, samo što se ne vidi, što znači da je to tkivo od diskusa negde okolo i stvara probleme. A odatle, evo, vidimo, izlaze nervi, prolaze kroz mišiće, plus imamo ovde i ligamente. Tu ima mnogo tih takozvanih nociceptora koji prenose bol, tako da je zona vrlo osetljiva. Sad zavisi kako se to manifestuje. To bi trebalo da se manifestuje prema dole. Kako se manifestuje? Znači, manifestuje se prema nogama, je li tako? Znači, ja sad kad hodam, ja sam s početka, kad tek ustanem kad hodam, dovoljno i 20 metara da ja već osjećam trnjenje i muku neku u nogama. Tako da, pa to znači da postoji presija. Da, kad hodate, onda pritiska negde na nerv, na neke nerve ili na neke segmente. I onda to se prenosi kroz pleksus, rekli smo, kroz lumbosakralni pleksus. Lumbosakralni pleksus su svi nervi koji idu od L1 do L5 i od S1 negde do S4. Znači, praktično od L1 do S4. Sad, sakralni pleksus je od L2, od L4 do S3, 4. Tu je nervus ischiadicus najizraženiji. Znači, ako imamo probleme na zadnjoj loži, praktično po zadnjoj strani noge, to može da se odrazi i na stopalo kompletno, onda je praktično ischiadicus. Ukoliko osjećamo probleme na celoj nozi, onda su drugi nervi. Doktore, ako ne možete da hodate... Meni su ove zadnje lože, ja sam se nekad bavio sportom i sam ja bio ovakav nesposoban stalno. Meni su zadnje lože, tu ima najveći bol u zadnjim ložama nogu. E pa onda je ischiadicus.
Jel obe noge ili jedna noga? Obe noge, ali više na ovoj levoj nozi, više na levoj. Ali obe noge, zadnja loža, to imam bolove, kao da mi je neko skratio nešto, kao da mi je oduzeo nešto. Kao a to da... je nervus ischialicus, evo, evo neka se prikaže B16 da se vidi. To je najveći nerv na telu, znači on izlazi negde duboko u butini kod mišića piriformisa. Evo vidite, to je vrlo veliki nerv. Znači, on je kao pokazalac debeo, praktično najdeblji nerv, najveći nerv na telu. Pruža se, znači, po zadnjoj loži, kako kažemo, od butine pa prema dole, iznad kolena se grana. To. E, iznad kolena se grana i iznad kolena, i posle toga se grana na tibialis i na peroneus. Međutim, tibialis dolazi sve do stopala i pokriva apsolutno celo stopalo. Evo ovde se vidi propagacija ischiadicusa. Znači, cela ova zona može da bude bolna od ozgo do dole. Može da se desi da su manifestacije samo negde dole ili gore. E sad, to možemo da imamo osjećaj, recimo, kao neko zatezanje, strašno, kao da nas vuče neka sajla, recimo, i to jednostavno je toliko debelo da prosto je vrlo bolno. Ischiadicus ume da bude vrlo, vrlo bolan, to je strahoviti bol, zato što je to veliki nerv. I tu teško da se bilo kako na njega reaguje, recimo, drugim sredstvima, kao recimo analgeticima, ili nekim blokadama i tako dalje. Jedino što bi moglo da vam pomogne je to, znači da nam se javite, da dođete na pregled i da pristupimo terapiji. Mi radimo... Ne vam kažem još nešto, sam molim vas. Ja sam običan čovjek, nisam ja nikakav stručnjak. Čak ne znam ni u glavi da li mi je L4, L5 to što je pisalo tamo da je to... Jer ja imam tu muku već 7-8 godina. Pa dobro, vi dođite sa dokumentacijom, mi ćemo to da vidimo i da vam objasnimo lepo što to znači. A treba zakazati taj pregled ili... Jeste, zakažite pregled, evo na ovaj broj gore. Nakon emisije javite se i zakažite pregled. Pregled je besplatan, pa ćemo vas lepo pregledati. Pogledat ćemo i vašu dokumentaciju, anamnezu, uradit ćemo pregled i intervju i na osnovu svega toga ćemo da pristupimo terapiji. Znači, samo ću vam još ovo reći. Nije bitno kod koga sam ja bio, kod doktora, kod koga sam bio. Dobio sam ja jednom neke da primam neku kao infuziju, ali to traje ta boca, 4 sata se prima, 4-5 sati se prima ta... Pa dobro, vidite, to su načini, neki kokteli koji bi trebalo da deluju ili fiziološki ili analgetički. Ali mi ta doktorka posle kaže, to sam ja sam probala, to ne smeš, kada to su neki kosteroidi, kako reče, nema. Kortikosteroidi. Jeste. Znači da zakažem gore ovaj broj. Evo, zakažite na gornji broj. Kortikosteroidi su substance koje proizvodi nadbubrežna žlezda onako normalno. Oni se upotrebljavaju, odnosno koriste se u medicini u slučaju kad je imunobiološki sistem, ono treba da se na određeni način supresira. Sad mi da ne ulazimo u to, zašto, kako i da li treba ili da li ne treba. Mi u principu ne upotrebljavamo takve stvari, niti preporučujemo. Znači, to možete da se konsultujete sa odgovarajućim stručnjacima i da koristite ukoliko želite. Mi radimo masažne tretmane, radimo vežbe. Masažni tretmani se rade sa ciljem da se izvrši dekompresija. Znači, da se izvrši dekompresija gore. Ukoliko je nerv negde kompresiran na samoj kičmi, onda se na korenima, znači u ovom slučaju kad je ischiadicus, to znači od L4 pa nadalje, L4, L5, odnosno L4, L5, L5, S1. Znači, to su ti segmenti nervni, koji, znači, segment L5 i segment S1 i segment L4. Znači, to su ta tri segmenta koja su bitna u ovom slučaju i ako je tu negde pritisak na nerv, to se kroz pleksus prenosi, evo u ovom slučaju, direktno na ischiadicus i stvara velike, velike probleme. To je takozvani neuropatski bol, znači neuralgija, neuralgični bol, odnosno, i taj neuralgični bol ume da bude vrlo, vrlo, kako da kažemo, strašan. Imamo slučajeve da čovek jednostavno, ajde da ne kažemo, poludi, jednostavno ne može nikako da izađe na kraj sa tim bolom, to je strahoviti bol, više nego što boli, recimo, zub. Imamo neuralgičan bol, recimo, na trigeminusu, imamo neuralgični bol, evo u ovom slučaju na ischiadicusu, može da se desi i na drugim nervima, ali kad se desi na ischiadicusu, to je prosto kao da te vuče neka sajla, što je jednostavno ne da ti mira, ne možeš niti da stojiš, niti da sediš, ništa. Prosto, to je to. Znači, treba da se izvrši dekompresija, treba da se sve to lepo razradi i po putanji.
nerva, zato što je to prolazi kroz mišiće, kroz ligamente. Evo u ovom slučaju kad je zadnja loža u pitanju, on prolazi praktično kroz mišiće, tamo su tri velika mišića. Izvolite, ukoliko imamo gledalce, izvolite, postavite pitanje. Halo? Izvolite. Izvolite, da. Samo stišajte, molim vas, Dobar dan, doktore, ovde radiš iz Kruševca. Da. Stišajte glas na televizoru. Ja sam hteo da vam postavim jedno pitanje, pošto imam problem... Da, da. Pošto imam problem sa kolenima, pošto imam ranije povrede obe, ranije pre 20-a godina sam obe potkolnice lomio, međutim sad mi se pojavlja voda u kolenima, u oba kolena. Lomili ste? Da, da, imao sam prelome, međutim ja mislim da je ovo više reumatski problem. Jel imate operaciju neku? Da. Vadili smo više puta tu vodu iz kolena, vadili su, mi dalje se pojavlja i onda dođu u nekom momentu, sad svi imaju kao žlede su pozadi iza kolena. Molim? Evo sada ćemo da objasnimo. Znači, molim režiju da prikaže C19 koleno. Koleno je jedan od većih zglobova, da ne kažemo najveći, evo, otprilike smatra se da je kuk najveći, međutim i koleno je dosta veliko. Koleno je interesantno zato što je celo praktično težina tela dolazi na koleno. Zašto? Zato što ono što se dešava recimo na kuku i ono što se dešava na stopalu, to se praktično prenosi na koleno. Koleno ima vrlo specifičnu građu, evo imamo te ukrštene ligamente napred i nazad, imamo meniskuse, recimo meniskusi ne postoje ni na jednom zglobu, imamo patelu, recimo patela je sezamoidna kost koja nije direktno povezana, ali je tu praktično u zglobu kolena, imamo ove stranične ligamente, imamo vrlo moćnu hrskavicu, imamo vrlo mnogo mišića koji se spajaju tu negde oko kolena. Znači, ovi mišići nad kolenici i sa prednje strane i sa zadnje strane, ima ih mnogo i vrlo su moćni. Oni praktično pokreću pod kolenicu ili pokreću celu nogu. Oni su tu negde uglavnom oko kolena ili prelaze koleno. Isto tako i mišići pod kolenice, ima neki od njih koji su tu blizu kolena. Znači, koleno je vrlo opterećeno, zato što jednostavno na njemu je cela težina. Sad zamislite 50 godina koristite jedan zglob i ukoliko ga ne koristite onako kako treba, dolazi do problema. U ovom slučaju, ukoliko je takozvana voda, znači evo oko kolena imamo nekoliko takozvanih bursi, to je tkivo želatinasto, slično sinovijalnoj tečnosti, ali nije baš sinovijalna tečna. Tečnost nešto između hrskavice i ovo. Evo ove plave tvorevine su takozvane burse. One služe da bi amortizovale eventualno trenje, znači tamo gde prolaze ligamenti, tetive i tako dalje, gde može da se desi to trenje, oko kolena ih ima mnogo, ima ih 7-8 praktično, može da se desi takozvani burziti, znači upala tih bursi. Može da se desi neki drugi upalni proces, može da je posledica recimo reumatoidnog artritisa nekog svoje vrsnog, međutim, ako su recimo oba kolena i ako je to simetrično, to bi moglo da aludira na takozvani reumatoidni artritis. Znači, ta takozvana voda, to je u stvari limfa, upava limfe. Da li je sinovijalna tečnost, da li je nešto drugo. Tu imamo i limfne žlezde ispod kolena, znači u tonoj... Da, one su pune vode. I oni se opterete ukoliko postoji neki proces tu negde u blizini kolena ili u samom kolenu. Moguće je da je i cista, takozvana Bekjerova cista koja je karakteristična za koleno. Opet je to poremećaj limfnog sistema. Tako da mora da se podhitno javite. Znači, mi ne radimo operacije, međutim, radimo limfne drenaže specifične i radimo specifične tretmane sa ciljem da razradimo ceo sistem i da raznesemo to. Imamo mnogo slučajeva kada uspemo da raznesemo, recimo, i tu Bekjerovu cistu bez hiruškog zahvata, znači čisto ovim manipulativnim tehnikama. A možda je koleno izmešteno, znači možda se desi da postoji... Desno jeste, van ovo si ja nosim znači, neke... Znači, jeste, može da se desi da je takozvani valgus jeste, ili... Desno jeste, doktori, kad idem bez ovih nadlake, ono da, već... Da, da. Znači, ako je koleno izmešteno zbog nečega zglob, onda mora da se namesti, znate. Dok se ne namesti, ono će uvek da stvara probleme. Znači, jeste, jeste. Uvijek znači, moramo prvo sve to lepo da razradimo i onda da ga namestimo. To može da bude neka subluksacija, može da bude takozvana distorzija, distenzija, ukoliko je problem sa mišićima, odnosno tetivama i sa
ovim sa ligamentima. Međutim, u svakom slučaju mora da se namesti. Znači, ako je izmešteno, ono mora da se namesti. Sva tkiva treba da dođu na svoje mesto, tačno ono što se kaže pod milimetar, da ne kažemo pod mikrometar. Yes. I onda u tom slučaju više patologija neće da se dešava. Dok koleno ne dođe na svoje mesto, uvek će da se dešava patologija. Samo znači, da se nadovežem, ja sam imao ispod kolena u levoj nozi ranije, pojavila se kao da je pukao mišić, kao neki hematom, pa su mi to operisali, izvadili kao zgrušena krv. To isto toga, isto predopterećenje, bila sam mislila da pukao mišić. To je već druga stvar, hematom se desio zbog nečega, zbog neke povrede, verovatno je distozija, distenzija. Da, ja posle kad sam se ovdje razradi mnogo, pojavilo se iza kolena odmah ovaj deo, drugi. Pa povredili ste nešto ili se desio neki drugi proces. Da bi se desio hematom, mora da se nešto direktno povredi. Znači, povredili ste tetive ili ligamente. Nadam se da niste povredili nerve. Znači, mora da se javite da to sve lepo razgledamo, da vidimo i ta operacija šta je uradila. Ne verujem da su oni nešto pogrešili, oni rade operacije kako treba. Nisu, radili su lepo, su to čistili sve to. E pa to je to, znači nešto je tu povredu, taj proces nešto je izazvalo. To što je izazvalo, to još uvek postoji. To što su oni otklonili hematom ili recimo cistu ili šta god, to je posledica. Zbog nečega je to nastalo. To zbog čega je nastalo još uvek postoji i još uvek stvara patologiju i stvara probleme. Znači treba da se otkloni uzrok. Tako, javite se znači na ovaj naš gornji broj, pa zakažite pregled i sve ćemo se dogovoriti. Nažalost, prošlo je vreme, mi smo malo i zakasnili na početku, ali nadamo se da ćemo to na dana doknadimo sljedeći put. Gledajte reprizu znači u subotu u 9 sati, a sljedeće srede se vidimo opet u isto vreme u 15 i produžit ćemo da pričamo o bolu. Znači, evo, više gledalca su se javili, gledalci uvijek imaju prednost, tako da nismo uspjeli da izložimo sve ono što smo bili predvideli. Znači, možete da se javite gore da zakažete pregled, možete da nas pratite na YouTube kanalu Jordan Kostadinov Regenezis i na našem sajtu. Ostajte nam živi i zdravi, budite veseli, budite pozitivni. Sve najbolje, vidimo se sljedeći put. Jordan Kostadinov u svojoj knjizi Dodir duha daje odgovor na pitanje šta je prostor, vreme, gravitacija kroz svoju teoriju o duhu. U knjizi Regenesis opisuje sinergičan univerzalan proces regeneracije koji predstavlja osnov za program iscelenja. Knjiga Integralno kretanje će vam objasniti zašto optimalna pokretljivost omogućava i održava život. Poručite Regenesis izdanja 011 407 1255 i 061 1766 029.